Kako on tumači ove Hristove reči iz Biblije? Idi, prodaj sve što imaš i daj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu i dođi, uzmi krst tvoj i hajde za mnom. Pa treba se gleda kontekst. U pitanju je bio jedan mladić koji je bio bogat, ali koji je bio opsednut bogatstvom. Znači, Bog uopšte, mislim, bio je materijalno bogat, a bio je duhovno siromašan. Znači, Bog nema ništa protiv materijalnog bogatstva. Najpobožniji ljudi u istoriji koji su bili duhovno najbogatiji, oni su bili ujedno i materijalno najbogatiji. Kao Jov, kao Avram, kao David, kao Solomon i mnogi drugi. Tako da Bog nema ništa protiv materijalnog bogatstva. Bog ima problem, ima protiv kad je neko opsednut materijalnim bogatstvom, kad samo trči za parama. Pare. I onda zbog para narušava svoje duhovno zdravlje i svoje duhovno bogatstvo. To je bio slučaj s ovim mladićem, koji je došao kod Isusa i rekao: učitelju, ja živim moralno od mladosti svoje, živim, poštujem Božji zakon i tako dalje. Šta mi treba da dobijem život večni? A Isus je znao da je on materijalista i da sve gleda kroz pare. Isus mu kaže: idi, prodaj sve što imaš i daj siromasima. I dođi kod mene na obuku, da se učiš duhovnim stvarima, da se duhovno obogatiš. Znači, batali materijalno bogatstvo, kojim si opsednut, dođi da se učiš duhovnim stvarima, jer si duhovni kepec, duhovni patuljak. Pa kad se duhovno osposobiš, onda ćeš da se ti vratiš pa pravi pare, ali onda nećeš biti opsednut parama. Jer pare i materijalna bogatstva treba da služe u funkciji duhovnih stvari. Razumeš? To je suština materijalnog bogatstva. Materijalno bogatstvo treba ti omogući da uložiš u duhovne stvari. Šta će ti velika kuća? Da tu živi puno dece. Da žive tvoji sinovi, tvoje snaje, tvoji unuci. Za to služi. A ne služi kuća da ti napraviš kućerinu od 5000 kvadrata, da neznabošci i pagani viču: vidi kako je pametan Pera, vidi kako je uspešan, kako uspeo u životu, gleda kako ima kuću. A on mučenik oženio neku vešticu, razumeš, koja mu krv pije, deca mu psuju majku ili nema decu, razumeš, a ima veliku kuću. I plaća čistačice da čiste 5000 kvadrata. Ali buzdovani i ljudi bez mozga, oni se fasciniraju na takve stvari, razumeš. To su duhovni kepeci. I oni trebaju da se ratosiljaju materijalnog bogatstva i da dođu, da ulažu u duhovne stvari. Da to što su propustili kao mali, da ih neko vaspitava, da se oni duhovno obogate. I materijalne stvari treba ulagati u sebe, ulagati u duhovne stvari, u pravo obrazovanje, tako što ćeš da učiš od pametnih ljudi.